da, film je onako, kao kažem, prvo tema ili kako mi to kažemo je ono što svima nama treba. Željko još jedan put i Boban to su napravili onako savremeno, rekao bih. Dali su malo, prikazali su Pirot, prikazali su našu tradiciju, pokazali su budućnost grada, tako da, naravno, ja, pošto sam ja deo tog filma, da tako kažem, to sam ponosan, a nadam se da će taj film, da, pre svega, kao što je rečeno, da posluži ne samo Piroćancima, nego i svima onima koji su za Pirot čuli ili nisu čuli, da će sada imati priliku, a već sam i rekao, racionalno gledano, to je za mene ovako jedna dosta lepa prilika da mojim drugarima u čitavom svetu mogu da se pohvalim odakle sam i da ovakav jedan film i njima dam da užive. To je, Piroćanci su ne samo vredni i gostoprimljivi, Piroćanci su izuzetno inteligentni pre svega, ali inteligencija to je što kaže naš čuveni glumac. Inteligencija je verovatno neki šesti krug, ali domaće vaspitanje je najvažniji krug. To je ono što je Piroćance uvijek odlikovalo i što i nadam se da ta ogromna tradicija pirotske porodice, vaspitanja, koje na neki način možda zbog ovako jednog globalnog sveta gde mi svi živimo na neki način zapostavljeno, mislim da Pirot je ipak ostao grad sa ljudima koji pre svega vode računa o vaspitanju svoje dece, a to je osnova svega. Pa i, rekao bih, i naše budućnosti i ovog filma i sve ono što nas okružuje.